Dosta velikog izbora Bruce Waltera, dosta velikih brojeva od Vesna Sjenice. Cena im je 95 miliona i 100. Majčiki! Pamene tvoje, u tebe izda. Fabrična jutra, živi ti mjaka. Vesna se oji, mladi radi. Dans les caisses, j'ai trouvé un clip vidéo du groupe Idoli, un groupe très connu en Yougoslavie dans les années 80. De sympathiques provocateurs habillés en petits bourgeois, chantant des textes empruntés au réalisme socialiste. Vlada était le leader du groupe. Zdravo Ivana, prijatelji moji dragi. Javljam vam se iz Australije i Sidneja, koji sam dospeo u nedjelju 4. avgusta 1991. godine. Došao sam tada na mjesec dana da posjetim svoju bivšu devojku, a ostao sve do sada i još pride dobio ženu. Ponekad izađem u hodnik da se malo prošetamo. Nije loše. Nekad opet ja odlutam u grad do jednog od 146 McDonald's porodičnih restorana. Dođem do izloga pa gledam unutra kako ljudi jedu hamburgere i piju Coca-Colu. Nije loše. A u egzilu ko u egzilu. Ponekad mi duša posivi kao Parramatta Road, a nekad požuti kao Klausova pustinja ili pobesni kao sinje more, a ponekad je kao mala patkica. Vaš Vlada. Vlada ne sait pas qu'Ivana n'habite plus ici. Il y a quelques jours, il a laissé un message pour elle sur le répondeur téléphonique. Halo, halo, Ivana, halo, Vladan ovdje, nema te dobro, ništa, sada ću da ti onda ostavim poruku, pošto vidim već kako stvari idu, ponovo si odlutala. Kao što znaš, u Jugoslaviji sam bio poznat muzičar, neki to nazivaju rock zvezdom, a ovdje to nisam, ovdje sam jedan od celesije muzičara, odnosno kompozitora koji pokušavaju da se probiju po najviše u filmskoj i televizijskoj industriji, a da pritom i prežive. Depresivna je činjenica da su ljudi kao ljudi skloni predrasudama i da za Jugoslovene, naročito Srbe, češće vezuju bombe, granate i ubistva nego stvaranje nekakve lepe stvari, recimo kao što je muzika. Pa, ko preživi, pričat će. Thank you.